Kako mi ličiš na moju majku, ono tako isto, kako si došao do toga, ne znam. Ali ja zamišljam epski quest, razumeš, u kojoj je jedan od glavnih sastojaka za neku miksturu, znaš, ono, koje ti je potrebno, ko suze ne idu krati. Da, da. Kako je Bob nastalo? Po legendi se moja majka svađala sa mojim tetkom, pa moja majka je tela da se zovem po dedi Dobrosav. A tetka? A tetka je tela da se zovem Boban. I kako Bob od Dobrosav, znači... Zato što su mucali, nismo mogli izgovore Boban. A se me zovu Boban i onda niko nije mogli izgovori Boban i onda su... Ajde, Bob. Ja nikad nisam vodio Bobana. Moje mali. Glupo mi da ga zovem Boban kad je tako mali. A Bože, ješ Bob. Bob. Ne, da, skratio sam ga na Bob. Ženo, sad ću da vadim Boba. E, mama, učestvujem na emisiji, tamo si za svoju patku Boban. Strašna priča. Evo, zbog ovakvih stvari, mislim da zaslužujemo da nam... Uplatite Patreon. Buckast podcast. Ćao svima, dobrodošli u još jedan Buckast podcast. Drago mi je da se vidimo ukoliko nas gledate na YouTube-u ili da se slušamo ukoliko nas slušate na Spotify i drugim servisima. Danas, pored mene, Vladimira Markovića Lunija, što ste sigurno znali, jer kao evidentno je da sam najpoznatija. Sa mnom su večeras Ivan Ćosić i Ćosa. Ćao svima. Gospodin Kojot Aleksandar, Bože kako se prezivaš. Ašković. Ašković. Hvala. Hvala Markoviću. Znači, bukvalno. Hvala Markoviću. Potiskujem ove nebitnosti. I kao kruna našeg bivstvovanja ovde, tako, umjesto Gorana Bogunovića koji je nesrećno oboleo od COVID-a, ovde imamo gospodina Dobrosava, Boba Živkovića, zvanog Bobun. Bobun. Brza izmena. Brza. Ja zamišljam taj pomeran. Bacaš kocku. Ko drugi da dođe, ajde, neka on. Ne, bili smo u fazonu... Kako zvuči posle Ćosića? Ćosić, Ćosa, a onda dobro sam Bob. Da, da, kako baš onako... I koja? To od Acković. Pa ćeš da te zovemo Žika. Ali je Acković. Kaže, hvala Bobe, hvala tu. U Americi se reka, kaže, njegovo ime, kaže, mi u Srbiji imamo prevod za svako ime. Ja podignem obrvu. A Amerikanka sluša, kao vaši Indijanci. Amerikanka sluša i podigne dve obrve. My name is Dream. Moje ime je Sanja. Dobro. Her name is Hope. Njeno ime je Nada. Mm-hmm. Dobro. And his name is... I sad pokazuje guska na mene. Ja u panici. Otkud zna kako se kaže pasulj ili Bob? Kako će da mi... Ako me nazove pasulj, glavu će je razbiti. Jer, mislim, ne zovu me Srbi pasulj. All good. All good? Ne, rekli, and his name is good all over the body. A šta se, nije što je ono to izvalila, nego što se Amerikanka zacenila od smeha. I onda kaže, ali, ja čekam, ali, ako dobar, kaže pasulj. Ne seri da vam je u Srbiji ovo good pasulj. All over the body. Pasulj treba bude u nadimak srpski. Pa čekaj, ali Bob je Bob, nema tu šta. Pasulj, pa nije pasulj. Pa dobro, to je Bob američko nije pasulj, ime. Ja sam dobar, baba ime me zove pasuljara. Odakle Bob uopšte? Kako je Bob nastalo? Po legendi se moja majka svađala sa mojim tetkom, pa moja majka je tela da se zovem po dedi Dobrosav. A tetka? A tetka je tela da se zovem Boban. I kako Bob od Dobrosav, znači... Zato što su mucali, nismo mogli izgovore Boban. A se me zovu Boban i onda niko nije mogli izgovori Boban i onda su... Ajde, Bob. Tako je, nelogično. Kako se Boban sve prevod? Sve u red, nemojte, da. Ja sam mislim da ne potrebno. Otko znam, zašto ja pitam. Zašto tražite logiku u ovoj priči? A kako se Boban prevodi na engleski? Jedno čekam na kojot da krenete. Zamislite da su Boban kažem trebali da prevodi na engleski. Boban? Šta je Boban? Pa nema prevod. Nema. Ali tvrdnje je da svako ime... Dik. Dik. Da. Tvrdnje je da svako ime... Dik je Boban, upravo si. Boban. Boban je Dik, tako je. Esi. Ja znam samo je... Hvala da ja vam to vidim. Pa vidim da si zbunjen. Zašto ga zoveš Boban, majke ti? Pa ne, ima tako, to je u jednom trenutku, baš u poslednjih, recimo, 5 godina i možda i više, je postao fora. Si ga vadio i rekao ga, da, zdravo, gde je Boban, da. Da, tako je, da. Ne.
Ja nikad nisam vodio Bobana. Moj mali. Glupo mi da ga zovem Boban kad je tako mali. Pa to zoveš Bob. Bobi. Ne, da, skratio sam ga na Bob. Ženo, sad ću da vadim Boba. E, mama, učestvujem na emisiji, tamo si za svoju patku Boban. Strašna priča. Evo, evo, zbog ovakvih stvari, mislim da zaslužujemo da nam... Uplatite Patreon. E da, imamo i Patreon napokon. Jer realno, ljudi, ovo neće nijedan sponsor platiti. Nikada. Ako vi ne platite... Najmanji Patreon je za Bob, pa onda imaš za Boban, pa onda imaš za Dobrosov i tako. A šta bi bilo najveći Patreon? Pa svi zajedno. Pa svi Živković. Živković. Kad me potpišu za Dobrosov, Bob Živković. Nema ovde potpisa. Nema ovde potpisa, Pepo. Mi smo to izbacili, kakav kurac. Mora cijela šuma da se iseče. Da što bi nas gledao neko ko nas ne zna. To se na engleskom kaže dick. Jo, dobro, ajde da se vratimo nazad, gde smo, gde smo? Nigde, nismo nigde otišli. Ne želiš da znaš gde smo bili. Ali, ali evo, desilo se, da, od ovih aktualnih stvari sada, što verovatno nije u trenutku kada ćete ovo slušati, desilo se izbor za Euro pesmu i onda... Biće neki drugi izbori kada ovo bude. I u nekom trenutku je bila Eurovizija, odnosno, pretpostavljamo da će ovo izaći pre nego što zapravo bude bila Eurovizija. Zapravo, kad je Eurovizija? U maju. Pa možda će izaći, a možda i neće. Ok, to ćemo da vidimo. Ali da će, biće drugi izbor i neki, ali... I izbor za pesmu Eurovizije kod nas je bila ona Beovizija, sada se to zove drugačije, ali suština je ista. Pa izbor za pesmu Eurovizije. Da, sad su je preimenovali iz Beovizije u izbor za pesmu Eurovizije. Kako je ali nas neće u Evropu, pa sam sad interesuje. Inventivno. Jako inventivno su nazvali to takmičenje, moram da priznam. I što si u tome što kao i svaka Beovizija u suštini, ljudi su se prijavili da izreklamiraju svoje pesme. Dobro. I a niko nije razmišljao o tome. Lukas. Da, niko nije razmišljao o tome da kao da li će da ide na Euroviziju ili neće da ide na Euroviziju, nego idemo tamo da se izreklamiramo, što je u suštini slučaj Konstrakte koja je pobedila, koja je slučajno pobedila, to već svi znaju i Ptice na grani. Ja mislim da je Aca Lukas očekivao da pobedi. Dobro, sad misliš kako pređeš preko Aca Lukasa kada je on najveća pobjeda ove Eurovizije, njegova svađa, što je popizdeo, što je naučio da pobeđuje, što je popizdeo, što ga je urednica... Olivera RTS, Kovačević? Ili tako? Olivera, 11 tužbi je uputila danas prema njemu. Da. Jeste, za vređanje, za ali, ovu zonu. Ali on je pre toga napisao krivičnu prijavu za članove žirija. Umišljen sam, pa to je najveće. Umetnik je uvređen. Sve drugo je manje umetnik od toga. Umetnik Aca Lukas je uvređen. Vrlo je spektakularno, sve vezano za možda to, ali nemam pojma, meni je to, kako kažem, to je jedna divna topla kaljuga u kojoj se svi vraćaju. Ljudi, a šta ćete ako nas Aca tuži? Pa ne znam, brate, meni Aca dela je kao brat, ne bi on nas tužio. Da li će postati popularan buckast? Ba, hoće 100%. Ba, pazi, neće nas tužiti, nas nema pa zašto duede, ali može da nas izazove na crcu. Nam patrone. Hoćete ceo Patreon da nam uzme. imamo već jedno... Neka nas Aca Lukas izvede na crtu. I da izađeš Aci Lukasu na crtu. Ne možemo, mi nisimo imamo na crtu nikako. Dosta problematično. Mi jesmo debeli, možemo dosta da te crte konzumiramo, ali Aca ima i Aca je u kondiciji, druže. Kako o kojim ti crtama misliš? Pa samo jedna crta postoji kod Aca. Zato smo doveli crtače. Da mu crtam i da. Da! Ne znam, mislim Boba, koji mu nacrta na stolu. Zmaja! Aj, Aco, evo zmajica. Evo Aco, zmaj. Ja vidim zmajeve. Sad ćeš da ih počvrčeš. Ja mu crtam, ova mu žena pere kosu. Konstrakta mu pere nogu u lavoru. Inače, Bobe, nismo ti rekli, ali mi smo planirali možda kad bi mogao ti da nas nacrtaš, baš to smo nešto smo baš pričali, to šalim se, ne. Da priča. Kao, zamisli, dovedeš kao Boba Živković i kao i onda kao, a mogo bi malo i da nas nacrtaš. Mi uopšte nismo daleko od onog znaka za olimpijadu, od četiri kruga. Da, svako izabere svoju boju. Leko dođe. Nacrto. Evo, momci, nacrto sam vas. Audi. Evo, momci, nacrto sam. Tuži nas Audi odmah.
Ne, znaš šta bi bilo, sorry, šta bi bio dobar, dobar podcast, da bi našli nekog mršavog i da ga maltretiramo, ili ne mišićavo, neko sportivo. Ne, a fora je u tome što mi sad i sa jednim mršavim smo opet preko pola tone. A sa tobom smo maltretili preko 600 kilo. Pokušaj na, majci sam 100 puta obećao i ne mogu da prekinem, čak i nikad je uživo da Majko, govorim. Nemojte da gledate u redakciji više. Svoje vreme smo bili svi buckasti, a ja, vala majci, vodim. I dođe crtač koji je sportista, koji je bio u omladinskoj reprezentaciji Srbije u vaterpolu. Dobro. I odlično crta i bavi se vaterpolom. I ja još pitam kako uspeš da odvojiš vreme i da se baviš sportom i da postižeš rezultate i plus da crtaš. I ja više sam zapaljen kako se bavi sportom. Jer to je kao to znam. Tajna je u vodotpornom markeru. Zar nema dovoljno ono kao razmišljanja da batališ sport i ostalo. I, naravno, sve ove žene viču na mene da ostavim dete na miru i da ga ne zajebam. Šta će ti sport u životu? E, i dolazi, počinje redakcijski sastanak i jedino sportista, naravno, kasnije. Mi svi sedimo i on ulazi i treskaju vrata i on ulazi unutra. Bobe, imam novost! Kaži, Dragička! Ja kažem, Dragička, odjebo sam sport! Nema... Jebo, to je bukvalo tamna Sauron, da razumeš, onako vučete na tamnu stranu. Kao i danas taj dečko ima dijabetes. Ja sam kao moja baba, jedi malo, sin, jedi, vidi kako si sam iscibreo. Budi karakter. Budi, jao, ne, sad moram da ispričam nešto, ja se izvinjam duboko. Jel to ima veze s Eurovizijom? Tako da bi bilo isto lepo da zezamo nekog mršavog, da dovedemo i da ga maltretiramo. Možemo. Naš pat Ivan Ćosić, on ima majku koja je vrhunski trol. Ali kad kažem trol, vrhunski trol. Njegova keva je ekstremno pametna žena. Imamo istu majku. Moguće, ličimo. Slično, slušaj. I sad, brat, ono kao... ono, bacio je stomak, onako bacio ga je baš veliko. Znaš, kad hoda, više se ga stomak zanosi. Nije više čak... A zezamo mršave, ne one sa stomakom, ne znam. Stvarno koje te isprati temu. I u svakom slučaju, kao, krećem kao na dijetu i odlazi kao ovaj se zove u ovaj kući u Vršac i tamo ga čeka majka sa velikim, ogromnim, onako, znači nije čak ni pleh, nego ona korpa puna kiflica, najbolji kiflica na svetu. I on kaže ovako, pa majko, pa na dijeti sam. Kaže ona, pa dobro, ti budi karakter. Budi snažan. Ja sam na klinici, na klinici za brša... Ja uopšto volim da priču o Euroviziji, ne mogu da se načinu. Na klinici. Nećete vi meni o Aci Lukas u majci. Da, na klinici Aca, za Lukas i ja. Ja i moj prijatelj i on kaže, jebo sam mater doktoru, dušu sam mu izvadio i ide... Idu obojca ka recepciji i doktor je sav izmrcvaren i moj prijatelj. I ove sestre sa recepcije vide doktora da je imao težak dan. I kaže, doktor, jeste okej? Ovaj nije normalan, moj život je pakao. A na šta sestra kaže, nije to ništa da ste bili juče ovde. Na šta kaže, moj prijatelj razmišlja, da nije bio Živković. Kako smo znali? Nije, jevo, to ne su noćna mora svih klinika zamršavljene. Znači, zamisli kad vide Boba, svi beže. Dečak ima, znači on je doktor, dečak je, ima nekih 67 kilograma. Sav je usukan, to je bukvalno mumificiran je. A, govori glasom mog kanarinca kad bi počupu jednu nogicu. Dobar dan, Živkoviću! Čekaj, imaš kanarinca? Nema, umure, zašto sam išću u nogicu. Pojao ga i jedno večer ga je Bob pojao. Pojao bata kod kanarinca. I u fazonu mi... Inficirala mu se noga, pa i iščupana. Inficirala mu se noga, pa sam je poglotao. I kaže, jer držite dijetu? Držim dijetu, rekli ste mi. Jer pazite šta jedete. Pazim šta jedem. Jer niste jeli ništa... Bilo mi dozvoljeno da jedem tonus... Bižon senf dobro. I hrčke. Imaš molim. Spisak, hrčak sme da se jede. Kakav hrčak? Ne smiješ da jedeš šta, brašno, ne smiješ da jedeš... Kakav hrčak? Hrčak, piše, hrčak. Šta si radio, kako si ubio hrčke? Nisam ga jeo. Jeo sam samo bižon senf i tonus. Kako jedeš hrčka? I kaže, kako se osjećate? Nešto je pogrešno pročitao. Nije imao dobre naočare. Kakav hrčak? Niko nikad nije spremio hrčak. Nikad nije ni na jednoj dijeti. Pa vidim šta ličite. Da kako je on debeli. Da kako je klinici on bio? Znači, kako je to klinika da hrane hrčcima? Možda je bio samo veterinar. Možda je pogrešno veterinar. Nisi ti to nešto... Vrlo je bilo problematično. Možda je bio morsko prase na ražnju. Ko jede morske prase?
Stazić, ima neko... Jao, ne. Ispričaj se Dabrove. Jel vi znate zašto su Dabrovi izlovljeni u Srbiji? Postoji velika šansa da su izlovljeni zbog toga, zato što su ih jeli za vreme posta, jer su životinje koje žive u vodi. A to nije priča za Dabrove, to je priča za kapibare. Za vidre. Bukvalno kapibare, kad su se doselili u Južnu Ameriku, kako su konfiskat... Kako se zove? Konfiskatori. Konfiskatori, pa jesu. Konfiskovali su im sve, jesu. Dobro onda je, se, kolonije su teško živele i onda su pisale papi da li je moguće da za vreme posta jedu kapibare. Oni su, a onda je papa, šta je vam je to kapibara? Jer, pa to je životinje koje živi u vodi po ceo dan i kao ono pliva. Pa to... To je riba, čim je u vodi, da, to je oni jeli, i dugo se vodila kao riba, kapibare su vodile. To je najveći glodar na svetu, se vodio kao riba. I jeli su kao da to je voda. Strašna priča. Ja ću završiti s ovime i vraćamo, su dozvoljeni za vreme. I vraćamo se nazad na Euroviziju. Znači, neka moja ekipa, kao ovih se zove za vreme posta, kao pržili smo ribu, ja kao pa dobro, na ulju, kažu, ne na masti. Uopšte se nisi vratio na Euroviziju. Slušaj, ja kako na masti... Burek sa sirom. Ne, kako na masti, kaže, pa mast od mangulice, to je posudno. Eurovizija. Pa što na mene pokazuješ? Pa zato što ti treba da nastaviš dalje s ovom temom. Pa ne, kako ja sada nastavim? Kako, posle, kako ja sada nastavim? Posle... Šta si ti postio za vreme Eurovizije? Ajmo ovako, A možemo shvatiti na pričama o dijeti, ja nikad nisam ne, svako ispred nas ima po jedan papir i svako je izabrao zapravo ovde jednu pesmu koja mu se dopala. Ja bih pre nego što počnemo čitamo pesme, da ti ono kao kaži... Znam koju pesmu je izabrao, razumiješ kako menja ono. Ima scenski nastup. Da. Ja sam vidim taj... Pogodite šta će Kojot da otpeva. Ja volim da budem ta fatalna žena. Kojot jo. Kojot jo. Ko jo? E, ti si gledao Euroviziju, ali tako? Da. Evidentno, jedini ovde. A vidi se. Ti izgledaš kao neko ko bi gledao Euroviziju. Bukvalno. Nas trojica ne. To mu je opis u poslu. Kog posla? Ne znam, ali jednog od poslova sigurno. On je gledač Euroviziju. Gledač Euroviziju. Profesionalni. Dobro, daj nam tvoje profesionalno mišljenje, kakve su bile pesme ove godine? Pa na našoj Beoviziji, ne. Kao što sam rekao, uvek, a misliš na pravoj Euroviziji? Ne, na pravoj Beoviziji. Na pravoj Beoviziji. Našoj Beoviziji. Na izboru za pesmu Euroviziji. E, tako, to ćemo čuti. Šta god ali nije. Ne možemo otvoriti to više Beovizija, to je sad izbor za pesmu Euroviziji. Niko se na njega, pa onda... Šta god ali nije. U svakom slučaju... Pa džabe niko na čoveka. Sve te pesme koje ljudi prijave, znači prijavi ih u 90% slučajeva da bi promovisali sebe. Osim Ace Lukasa. Koje će će pobediti. On je samo promašio sobu. Ja ne znam kako je došlo do toga da Aca Lukas pomisli da bi mogao... Meni je to najbolja stvar na svetu kad sam vidio Acu Lukasa na spisku. Ja sam bio u fazonu, wait, what? Ja sam bio na skijenju i bio sam na žici kad sam to vidio i pamtim taj moment, onako planina, lepota, sneg, kao Aca Lukas i jako... I sve oko tebe je belo. Tako je. Ja zamišljam da u stvari tamo je 99% gej populacije. Oni odlaze... Na Euroviziji kao publika ili da, kao učesnici. Da, to je kao event koji kao gay pride. Dosta je fokusirano na... I zamisli sad da ja bih volio da bude Aca Lukas. Ja isto jebate. I zamisli sad njega okružen sa čoporom. Pa to bi bilo veličanstveno. Ali to se inače... On bi se trzao do kraja života. Već se dešavalo. Mislim, mi smo Crna Gora je slala Rambo Amadeusa i šta ja znam, gde evidentno... Rambo Amadeus je... Ali ti ljudi i dalje ti ljudi ne pripadaju tamo. I to se vidi u odnosu u PR, kako kažem, njihov PR ne zna šta da radi sa njima tamo. Kako ne zna? Bradavice im probuše. Nema ništa, ne. Razumeš ono kod dupe na... A ne možete Aca i Lukas. To pričaš, Aca Lukas. Zamisli Acu Lukasa, znači ima probušene bradavice, ima one pantalone koje imaju ono kao samo tangicu i vidimo se ono kao guzovi, razumeš, i ima kao kaubojski šešir sa resicama. Razumeš, ja mislim da Lukas pokidao. To bi bilo do jaja kad bi zapravo to tako moglo. To bi bilo potpuno genijalno. Da. Ali problem je u tome što Aca Lukas nije uopšte fleksibilan ni na koji način i on bi otišao ovako kako je... On bi otišao sa klavijaturom! Aca Lukas je sirovi, nije za to
Rambo grešiš, Rambo bi se zajebavao, on ne bi imao problem. On je išao, on je zapravo išao da se zajebao. Znači, Rambo Amadeus je stvarno išao da se zajebao. Ali ja kažem, on, PR službe ne znaju šta s njim da rade, znači šta da radi sa njim televizija Crne Gore. On je luđi od svih tamo. Jeste, ali je beskoristan za to što se tamo... Ali nije lud kao što su ludi oni na Euroviziji, on je druga vrsta ludog. Kao što smo i nije druga vrsta ludog, razumeš, jebi ga? To je ono što kažem. Znači, prošao bi da ode to, evo, pa proći će Konstrakta u nekom trenutku sa svojim pranjem ručica, mislim, kako ga kažem, to je nešto što se traži. Završimo, sve i stvari. Čekaj, Konstrakta je u tom slučaju vrlo sličan Rambo. Ona jeste slično Rambo u nameri, mislim ne u tom kao stilu, ali nije uopšte planirao da pobedi i onda je to meni čini. Meni je pesma jako ušla u pamćenje na prvo slušanje. I ako bude bilo sve više ovih virala, bit će super popularno. Da. Ne, njoj je ceo kanal skočio, ona je ceo, sve je ja skočilo. Ja mislim da oni imaju sistem da kakav god da je pevač, da ga onda okruži sa ovom pratećom grupom koja se uklapa u tu gomilu i onda to oni budu deo te priče. Pa niko tebe kao izvođača ne okružuje tamo namenski, u stvari, nego ti imaš nekog režisera svog nastupa i onda od njega dosta toga zavisi i dosta zavisi od televizije koja će da pare za to ili neće. Pa možda, izvini, samo da napravim da digresiju. Pa to je to. Taj polufinalni nastup. To je to, ali četvora petora mogu da povedu i to je gotovo. Polufinalni nastup Konstrakte koji je postavljen na YouTube je bio fantastično ono koji je izrežiran. Ja ne znam ko je to režirao. Skokovi kamere? Da, oni skokovi kamere. Ali nikad nije isto kao scena. Ne znam kako će biti na Euroviziji, ali ono je bilo meni fantastično. Ono trzajevi, oni kamere. A da ono što je pomerao onako, to je meni. To je, pazi ovako, znači reditelj samog događaja je bio reditelj toga. Znači, izbora za pesmu Eurovizije. Hvala. Znači taj reditelj, ja ne znam ko je bio reditelj, nisam pogledao špicu. Ali sam kreativni direktor njenog nastupa je, ja mislim, bila Maja Uzelac. Zato što je ona režirala te spotove, pa oni su to nekako pokušali da prenesu uživo. Uspeli su. Ne znam, meni je kombinacija latinskog, ja se ložim na latinski u svim mogućim pesmama, ono Opus Dei, to, znaš, ono, Jezuit i ta sranja. Ovi se zove, to sa tim besmislenim ponavljanjem nekih ono kao reči i muzikom, ne znam, meni je to bilo super. Sa besmislenim. Bobe, si ti uopšte... Sa besmislenim ponavljanjem reči. Umetnica mora biti zdrava. Jel si video ti uopšte kako to izgleda? Nju sam odgledao kako to izgleda. Samo nju. Inače, by the way, riba je na trendingu i dalje. Prva. Zakucana je na trendingu. Znači, bez... Pa dobro, kod nas. Kod nas. A i napolju je dosta ono... Moram da primetim da deca su odlepila. Bolje zadruge. A kada boja deca odlepe za nečim, onda hvala to Bogu. Će da bude u trendu. Jeste, deca odlepila za time. Za ovaj, a šta ćemo sa Sarom Jo? Pa ništa, ovaj... To je devojka koja je pevala za Novu godinu jest, naručeno sa nagrada. Jeste, ali vidiš što je fora. Znači, ja sam gledao njen nastup i razmišljao sam, moja pokojna baba bi joj rekla, dete, obuci nešto, prehladit ćeš bubregi. Razumeš? Toga ima previše. Nije to ne smeta, ali skoro sam pokušavao da formulišem klincima zadatak umetnosti je da budeš vidljiv. I to je jedna razlika između ono crtkam u WC-u i pustim vodu i da bude umetnost. Je na neki način da šokira i da promeni, to jest da bude vidljiva. Znači, bilo šta što prekine celu priču, prodereš se i sve svi gledaju tebe, to je negde ta umetnost. U tom slučaju, Sara Jo je viđena milion puta, ili se zove Jo, ili šta je god, skinuti ribu i pustiti da cvili nema nikakvog smisla. Ovaj sa crticama nema nikakvog smisla. Ova može da prekine i to bi onda mogla bude i umetnost i zadatak umetnosti mogla bi da ispuni kao umetnost. Da li je umetnost i da li će ostati umetnost je druga stvar, ali ispunjava taj uslov da napravi taj šok, da se dogodi nešto. Ali ja nisam osjećao šok kad sam vidio polugolu Saru Jo. Ne, to je kaže. Ona je viđena 100 puta i nemaš potrebe da šalješ. Biće 60 najmanje golih ribica tamo. Ja mislim da ona mogla da prođe isto solidno, da se nije tako... Zašto?
Pa zato što ona ima ih milion tamo. Nema ona, nema. Zapravo nema, ona je jako lepa devojka. Ali je što su tome da izgodno. Da mislim da je dosta ljudi ni podoštavaju i čekaj, nema na Euroviziji riba. Sad ove godine gej, ono druže gej, takmičenje. Dobro, gej riba je, evo te. Slušajte ovako, moj veliki problem sa Sarom Joj i stavom nacije od jedan put koji je užasno glasan, a to je da ona tu nešto ide i cvili u gaćama. Meni je to katastrofa zato što ona katastrofa samo... Katastrofa dobro ili katastrofa loša? Ne, katastrofa je taj odnos prema tome, zato što ona devojka samo radi ono što rade sve svetske zvezde pre nje. Svaka Madonna, svaka Britney Spears, svaka Beyoncé, džuska u gaćama i peva visoke tonove. Pre Madone nije niko to radio što radi Madonna. Znači, zadatak tebe stoji. Je da uradiš nešto što nisu radili pre ne tebe. Ne može niko u Srbiji da uradi nešto što su radili nešto pre njih, zato što niko ovde nije dovoljno hrabar da... Čekaj, izvini, Karle Uša? Koliko njih je pralo ruke u lavoru do sada? Bravo, bravo. Znači, evo, pranje u lavoru je prvo, svetsko se, prvo pranje zašto u lavoru. Ili ponavljao besmisl tekst. Zašto se ovo... Hvala. Zašto se ovo isplatilo, Konstrakti? Zato što ona nije imala pretenzije da pobedi. Znači, ona jeste. Uopšte nije želela da pobedi. Jeste, slažem se. Umetnost kao da takva pobedi, ali nema potrebu nije. Da pobedi. Ti stvaraš umetnost. Ako si dovoljno veliki umetnik, stvorit ćeš nešto originalno. Ako si kopirant i fotokopir mašina, nije problem da iskopiraš Madonu. Problem je kako da uradim nešto što niko pre mene nije radio. To je jako teško. Znači, nije njemu, nijedan umetnik, ako je umetnik, ako nije primenjen umetnik kao ja, nijedan umetnik nema cilj, ja bih volio da pobedim na ovom konkursu, nego ja radim šta je meni došlo. Evo, baš mi se radi. Ne, kod nas na estradi to ne postoji. Ne postoji. Zato što kod nas ljudi nisu dovoljno hrabri da urade takve stvari. Zato što misle da je publika debilasta. I u tome... Idi većinu su u pravu. Nije zainteresno to što govoriš, nije očekivala pobedi. Znači ona to radi. Znači ona je umetnik, jer je ona to radila to zato stoji. Što nije očekivala, jer je mislila da su debilasta, će ona ispunjava uslove. Nalupaj mu samare, bre, pa se rastoja. Sve to stoji, prekini. Zašto? Je mogu da ti pljusite me vodom? Da. Možeš kao kasnije. Da, ali čekaj, kako će to na Spotify-u da... Ja ću da izađem. Jo, vratimo se. Da se in the right corner. Da se popijemo oko Eurovizije. Da se pohrvemo oko Eurovizije. Ne možete se potući, možete samo da se da, kure. Jedino da gore od toga je mogla bude Crvena zvezda, nije Partizan, ajda. To moj otac ja. Bi se u grobu on radovo, tako digo bi jednu nogu. Je sin vidjet. Mu se pobio, mi se napokon, moj sin, hvala Bogu. Ko, za sad sam još uvijek bijemo koje u Eurovizije, znači jeste ono. Nema veze, napeto je, ali tuča je tuča. Ženetina, lajmo znači. Futbala, molim te. Ja kao pokušavam da objasnim kako nije u redu zvati Saru Jo golom guzicom. Ali pa nije, ovaj, zašto? Mi ne, ja je ne zove. Koga je u redu zvati? Nije fair, koga nije fair. Koga smemo, smemo zovemo Karleušu? Koga smemo? Pa ne znam, meni je Karleuša bez veze, ali okej. Okay. Ne, ali ja mislim da ne treba ni jednu ženu zvati golom guzicom. Evo, zovemo Kojet. Možemo mene zovemo golom guzicom, to je okej, okay. Ali šta je fora? Nije o, fora jo. U tome, fora je kad... Prvo ti si rekao gola guzicu. Jesam, naravno, ali kad pokažeš golu guzicu, uz tu golu guzicu idu i određena, ono, kao očekivanja i... Gola guzica je bila metafora za zgodna devojka, to je to da kaže. Znači, da je pokazala da je lepa. To je on to ne da kaže. Pa što ona je lepa, pa je lepa. Ja ne znam samo zašto ona šta god da je uradila, kako da kažem, bilo efekat bi verovatno bio isti, Konstrakta bi pobedila. Mislim, to je činjenica. Zato što nije uradila ništa, a imaš problem, ja zašto vuče vodu na svoju denicu? Ako ne. Znači kaže, šta radiš, zašto ništa ne radiš, jer ja blenem u televizor, zašto ništa ne radiš, treba da nacrta mačku. Pa nacrta jebanu mačku, jer kad budem nacrtao mačku, dobit ću 100 evra. Ne mogu, jer ne znam kako. Ne znaš kako da nacrtaš mačku. Pa 100 hiljada puta si crtao mačku do sada. Da, ali mora da nađem način na koji nisam crtao do sada. I Sara Jo ima zadatak da nacrta mačku ako niko nije crtao do sada. Kada pevaš pesmu za Euroviziju, mora da otpevaš kako niko nije pevao do sada. Ako je otpevaš kao 100 hiljada puta do tada, niko neće ništa reći. A moj zadatak i moj sljedeći posao zavisi od toga da oni kažu jebote kako mu je palo na pamet da ovako nacrta mačku.
Ako to ne kažu, neću dobiti više posla u životu. Niko mi nije tako rekao, niko mi nikad nije rekao o Bobu Složi crta na najbolje ne, ne. Mačke na svetu. Nego Absolutno. Mi kažu, on nije normalan kako jebano crta mačke. Kako ti ovo pada na pamet? I to je umetnost. Zato što jede hrčka i crta mačka. I zapravo ovo je jako dobar, ovo je jako dobar savjet. Jeste, to je istina, to je istina, to je istina. Ja se slažem sa tobom. I tu je konstanta koju ne volim pesmu, nisam se prijio, ne pevam, ne sviđa mi se, ne bi nikad slušao, ali to je umetnost. Jer ona je napravila, šta to, muzičku numeru, koju niko do tada nije uradio. Imamo koliko godina, 70 godina pevaju i svi cvile tamo, šta da uradim ja, što niko nije uradio. Da, Konstrakta je inače snimila taj svoj triptih, tri neke pesme, da, i onda je samo sa jednom... Tako sa jednom je došla na izbor za pesmu. A nije mogla doći sa svetom. To je uslov da bude umetnost. Nisam siguran da je to umetnost koja je po mojoj volji i koju bi ja volao, ali to je onda umetnost. I zato je pobedila i zato mi imamo šanse da tamo skrenemo pažnju. Jer će da cvile svi na onoj listi od onih 60 zemalja, osim ove koje će da lupeta. 36. Meni je impresivno da je to prepoznato. Ovo sad što si ti rekao. Jeste, ali meni je impresivno da su se oduševili time. Društvo u kome trenutno živimo... Ne, neko nije prepoznao. Ko je nije prepoznao? Ne da ukrade. Aca Lukas. Da. Ne da ukrade nije prepoznao. Ne da ukrade ona. Ne da ukrade nije prepoznala, zato što je ona stara garda i ona je upravo ono o čemu pričam. To su nekreativni estradnjaci koji ne bi rizikovali ništa tako. Oni se plaše da bi izgubili svoju publiku takvim nekim potezima. I verovatno i bi. Ako je da li se ležiš u bolnici, pojavi se ne da ukrade. Brate, ne boj se, nasmeši se, otkačio je se od botog sora. Možda ubije je. Znači ja kapiram ono kao onaj kosač, razumiš, što ga crtaju u zapadnoj kulturi, a u Srbiji je to ne da ukraden, razumiš. Jebote, ne da ukraden za pračeta uzeti. Ne da ukraden za morta. Jo, zavisi, treba da umreš i pojavljen se deta ukrade. Čekaj, ali sad je jako popularno da se stavljaju uloge, znaš ono, da muška uloga bude ženska i između ostalog u Sandmanu Nila Gaimana sad izlazi Netflix serija i Smrt je žensko. Smrt jeste žensko. Ti glumi ne dokrade. Nemoj me nervirati. Okej, ne znam. Moli neki izaći napad. Zašto je Smrt žensko? Devojčica je. Dobro, Smrt je devojčica i najslađi lik u Sandmanu, čite Sandmanu. Ovde nije devojčica. Zašto se ovaj nalazi ovde? Ne, ja ne znam Sandmana, nikad ga nisam čitao. Ali se zato našao da... Ne, zato što su pričali o tome kako je... U srpskom jeziku je ženskog roda, realno. Kako je smrt sada... Ta smrt, tako je. Ta smrt. Možda je crnkinja. Znam da su nešto promenili. Mogli bi napravimo... Život je muško. Ona je najmlađa i njegova omiljena sestra. I ostaje sa njim svoje vreme. Nešto su promenili, kažem, možda je onda su uzeli Afroamerikanku da glumi smrt ili tako nešto. Nešto je bilo... A, nikako Afroamerikanka. Neki skandal. Nikako Afroamerikanka da glumi smrt. Neki Vogue skandal je bio. A ste vidjeli najavu za Netflixov dokumentarac u Ukrajini? Da, bože, vidio. Nije dokumentarac, igrani film. Da, Idris Elba će... Ne, kako, Zelenskog će gumiti gay trans, ovaj se zove trnac. Netflix se odlepio. Ja sam zalepljen za Vikinge. Je, mnogo su lepi. Ceo život ne gledam ništa osim fantastike, bukvalno sam žanr idiot, ne čitam ništa osim fantastike, ne gledam ništa osim fantastike i slučajno što neko lajao, ma daj da mu kažem šta mislim o tome, krenem i od tada mislim da već prolazi godinu dana ako se ja gledam sve serije i u jednom od njih je istorijski lik u Vikinga koji drži grad vikinški, koji je glavna luka vikinška, ogromna crna žena. I... Molim, na Netflixu? Da. Mislim da zvoniš, Bobe. Što ne goreš, sam isključio i telefon i sve sam stavio na one airplane mod i dalje ne pomaže. Što mu bojci zvoni telefon isto vremena? Ja zvonim dole. Moj alarm zvoni prostata. Da popijem lek. Da, za prostatu. A i tebi zvoni? Da, i meni, u istoriju i danas. High five! Ali ste sinkovani. Meni zvonuju kad kaže crna žena. Znači da nam blokiraju epizodu zbog ove melodije. Znači počne nešto rasistički, meni zazvoni telefon. Jo, bože. Da, zvonit će ti čest. Znači, ne jedi govna. Dobro, se zove, ok, završili smo taj aspekat ovog uvoda koji je bio predivan. Aspekat ili aspekat? Ali,
Uvoda. Uvoda. Pa ovo je bio uvod, bebo. Ne bavimo se korekcijama koje to ih izjava. Da, besmisleno. Besmisleno. Ono što sam htio da kažem, imate papire ispred sebe. Znači, svako od vas je izabrao tekst koji bi voleo da pročita... Osim Boba. Osim Boba, to je Bogunov izbor bio, tako da nećemo te maltretirati, Bobe. Ne moraš da čitaš. Slab kod očiju. Ocenjujemo poeziju na Euroviziji. Da, i mi smo trebali da ocenimo poeziju i evo ja ću da budem prvi da pročitam ovih se zove od Care Jo Muškačina. A zato ti brani što ona... Naravno, što... naravno. Sad ćemo naravno. Kako to koja ti izvode. Bruji, bruji čaršija. Bruji da sam drugačija. Sudbina ili je vrađbina. Bruj, bruj čaršija. Bruj, bruj čaršija. Bruj ko je junačina. Ma neka, nek se sruši čaršija, to je ona moja muškarčina. Pa onda idemo dalje. Hoće, hoće, zabrnjeno voće, hoće. Noće, noće, kad noće, toće, toće. Ko je brzo da se na radio, razumiješ, ono za vežbanje jezika. Čekaj dalje, stari. I kako samo sa mnom znaš ti, aman ljubi, nemam vremena, i tako sa mnom samo znaš ti, dovedi me do Edena. On, srce grimizno, oči indigo, sve je rizično. Ovo mi se sviđa, ovo je jedna lepa onako koam. Koam, ovo ti je pravi koam, ono kao ovih se zove, ovi u japanski koam. Pa mu je srce grimizno. Pa da, naravno. A oči indigo, bebo. A noć... Ako nije na ono... stolu za sekciranje, onda kako zna koja ima boje srce i kakve veze ima njegova... Sara jo ima to oko koje ti nemaš, maturi. Ona vidi. A noć je mrkla tama, a soba nam je hamam, a vodi me ko šaman, opojan je tamjan, samo tiho šapat... To se zove hopa cupa, slon se kupa. Tiho, tiho šapat, ma dokle više tajna, neka svaka sazna. I onda opet imamo ovaj bruj, bruj, čašto ćemo preskočimo. Ovo se zove... Hoće, hoće, zabrnjeno voće, hoće, noće, noće, kada noće dođe, dođe. I kako sama sa mnom, znaš ti, aman ljubi, nemamo vremena, i tako sa mnom samo znaš ti, dovedi me do Edena. Dobro je završilo se. Dosta, nije se završio, škač. Nego mislim da on umro na pola. Ja mislim da sam... Mislim ona će sada ga hoće i da ga doamamo. Vidi ovako, ovaj deo mi je fantastičan. Bruj, bruj čaršija. Hoće, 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 hoće. Bruj, bruj čaršija. Hoće, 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 hoće. Dobro, u muzičkom smislu to ima smisla. Sobi je pokido, pošto ne znam ko je pisao tekst za ovu pesmu, ali... Sobi i Bojana. Sobi i Bojana, pokidali su. Znači, ja stvarno, znači, ono, ko odajem priznanje Sobiju, Sobi je čovjek. Ko su Sobi i Bojana? Pa, Sobi je onaj što je radio traku. Kako dobro? A kako govorite kao da svi znamo ko je Sobi i Bojana? Uglavnom svi znamo. Izvinjavam ti se, Pope. Poslije ćemo da te edukujemo. Kao da sam upao u Sobi Bojana mafiju i evo te, pa kako ne znaš Bojana malo prema. Dakle, Sobi je producent, ovaj, muzički producent. E, svi ga hvala da ima nevjerojatnu etiku radnu. Pa ima, da. Ovaj, ima. Gledao sam ga kako radi, onako sleđi. Bruji, bruji čaršije da ima etiku radnu. Ali ovaj... Da je muškarčina. Da mu je muškarčina. Mislim, on je jako popularan i stvarno ima puno hitova i ovde je primenio tu neku svoju... Svoj super power i mislim da je upalilo. Nije failovo. Imam problem, pošto ne volim to. To. Išao u zatvor, šta? Ali... Marina Tucaković je imala smislene pesme. I imala je nekoliko pesama koje su duboko prezirali i pevače i pesme, ali koje su bile u stvari okej, tekstovi i nešto ti kaže. Znaš, ne mogu da shvatim da napraviš ovakav tekst i zašto si ga opet pisao? Pa, s obzirom da poznajem opus... Mora da se rimuje, šta? Mora nešto da napiše za dobro. Poznajem opus Marine Tucaković i ja moram da kažem da je ovo, dosta ovoga je njena škola. Znači... Prdno sam već, ali nema veze. Sad ću znam, dostiš. Ako prdnuš još jedan put, letiš odmah tamo na njegovom mjestu. Pa nisam ja kriv. Šta ja posle treba da sednem na njegovom mjestu? Jel? Da garanti da rupa... Ne smrdi puno kod tebe uopće. Smrdi puno, veruj mi!
Ušlo mi je u košulju, majke će mi mirisati, posle mi će da nosim obor, a baca mi. Sine Bobe, ko je, to, ko je to prdeo na tebe? Da, da. Ovo nije... Ovo je, to je, ovo je sa majice, mama. Ovo nije tvoj prdeško. Majka zna. Ko je bio kod tebe? Ajde, morat ćemo da otvorimo prozor. Ne, nego šta je jeo, ne mogu verujem. Da, jedem ovih, se zove onaj komucil, da bi mogo bolje da kakim. A onda to ima nus proizvod da jebe kevu kako smrdi. Cringe cam. Izvini, kako ocenjuješ koliko si... Ima veze se, kako si dobro kakio? Pa, znaš kako, ne sme da bude previše čvrsto, a ne sme da bude ni previše tečno. Znači, treba bude taman i treba da bude onako, ovih se zove, kao kupica, ali da bude onako, znaš. Da vam sad te pitan kako proveruješ viskozitet. Pa, toga... mislim, ono, kao, ja imam ako šuljeve. Ako puto nekad batiš novčić. Ja imam šuljeve, druže. Ja sam upao u fazonu da on misli na poop emoji, kao da nikad pravo govno nije video. Ne, ali tako treba da izgleda pravo govno. Pravo govno treba da, znači, zdravo govno. Molim te mi reci kako treba zdravo govno. Tako je, tako je. Tako je, to kao, je, to je kao zdravo. Kao bosanski burek. Ja mislim zdravo. Da niko u životu nije napravio tu zmiju. To... A, ovi vegani obično vidite zmije. Ima i neki kolač bre, po sastičarnicama, tako. I ima, mogu. I više ga nikad nećemo jesti. Najbolje da nećemo jeli bi. Nisu poslice, padobranci, padobranci. Ima one kao šami, onda ima čokolada od gore. To je padobranci. Sve što ima šećer, ja ću da pojedem. Bez obzira kako izgleda, je li tako, Bobe? Sad zamisli njega koji oblikuje, sedi sad u WC-u i oblikuje pa je dobrančić. Eto, toliko Eurovizije. Circular motion. Ne znam, ja sam spremio poeziju Aca Lukasa. Ajde, ajde. Daj da vidim Aca Lukasa. Da, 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 da vidimo zašto Aca vidimo Lukas nije pobedio. Ga, zašto su tako ga povredili. Je, zašto je morao da po 10-12 krivičnih prijava. Za ovo su mu naneli emotivni trenutak, molim vas, molim vas. Jer ne da, nije Ned Arnević, nego, kako zove ova? Ovo koju nisu ukrali nikada. Iz pračeta. Ukraden. Ne da ukraden, jer ona volela. Ne da pračet. Je se bunili i protiv Aca Lukasa? Ne znam, mislim da ona nije tužio. Ona nije u tužbi, da. Jeste. I ona je u tužbi? Da, da, u krivičnoj prijavi. Ja mislim da nju bi trebao da osudi, a ove ostale da pusti. Prekini da hejtuješ Nedu ukraden, ona je fina žena. I gospod. Nemo ti dođe, Neda. Neda, ti znaba da Neda. Tužit će te Neda, evo. Neće te tuži, mater. Moramo te spašavamo. Ona je bosanka tebe, ona ne tuži. Da se slika kod tebe. Da, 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 neće samo te slikati. Samo ono... selfie jedan. I da vidiš kako ti staje srce. Meni onako deli jedan selfie od infarta. I tako da... Na ove kilograme jedno Neda i to je to. I deli me jedan selfie od infarta. Da, da, ajde, ajde, ajde sa Lukas, da vidimo. San. Oh. Da li je bio san, ili sam te noće stvarno video? Čaš je bruj, bruj. Dar, ko sa neba dar, ili sam se Bogu nešto svideo? Unio Bož. I još jednom pojavi se, da u život vratim se. Kuli, kuli. Za Oskara sam glumio, da ne žalim što sam te izgubio. A tražim te, još te dozivam, ja lepotom tvojom, predoziran. A mora da ubacio nešto svoje. Najvažnija reč. Svoje da najvažnija reč. Autobiografski. Da, da, da. Autobiografski moment. Znam, hteo sam da znam, da li je nešto mene u tebi ostalo. Moguće. Sve menjao sam, sve. Uličar i dripac. Svetac postao. Ne, ne, stvarno jeste autobiografski. Ono, i još jednom pojavi se da u život vratim se. Heavy, posle ovoga mi dođe da pročitam ono njegovu knjigu. Da, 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 ime... Ima i knjigu. Ima knjigu, ja, autobiografija. Da, ja se duboko izvinjam, otkrivamo ti tajne. Izdala Laguna. Dobro, Laguna je svašta. Iste, da. Tamo da se utopiš u Lagunu. Moj mili izdavač, da. Moj mili izdavač, ja to, oni tako peru greške. Šta, to je onaj lep deo, on ima pare, ima moć, ima Euroviziju, ima sve. Nemo ništa. I dalje mu je, za šta će da trošiš svoje pare, da objavim knjigu. Znači, dalje mu je ista, on bi volao da ima... Ti ne znaš ko je Aca Lukas očigledno, jel da? Koji ima... Koji ima knjigu. Znaš koga mislim, na ovog što ima... Na Marka Bulata. Marko Bulata. Znači, dalje bi oni to... Znaš, i dalje ne mogu da dohvate do toga. Znaš, on će uložiti lovu da kupi biblioteku i da ima knjigu. Zamis Jacu Lukasa u Star Troopers
pojavljuje se na koncertu. Znam i casu Bulata je. A Bulat se pojavio kao Yoda. Bulat ima, onda... Bulat ima najbolji kostim ovih star... Ti si mi pričao ima... Bulat proizvodi šlemove Stormtroopera toliko kvalitetne da su zvali iz Lucas filma da tražili mu cease and desist, ono, da prestane da to prestane da radi, jer ne mogu svoje replike da prodaju jer su manje kvalitetne nego njegove. Nisam sigurno dobro. A to, ima, je priča, to je priča. Ima lepše to za zvanje da su ga zvali, a ima lepša priča od toga. I vrednije priča. Samo ne udari, toga... ne udari dok pričaš rukom po tome, pošto se sve čuje u podcastu. E, baš to. Ko je? Bob. Reci, dete. Ne da. No. Podcast. Došla sam po dušu. Uplatite naš Partenon. Šta za Bob? Lepša priča je u Leskovcu. Dobro. Sede ljudi. U Leskovcu imaš... Bob Živković, ja se izvini sine, baba se u godinama, pa razmišljam da li beš u Leskovcu, ja će mi mater. Nema veze. Jeste u Leskovcu. Neko Leskovcu, mesto na jugu. Ljudi su imali napuštenu kuću koju su ljudi napustili. Koliko ti malo u životu treba da napustiš kuću? Da napustiš kuću. Ljudi, ili ne da ukradem. Ljudi su napustili kuću. U predgrađu Leskovac ima centar i ima predgrađu. Ima i predgrađu. U predgrađu napuste kuću. Klinci, srednjoškolci u tom trenutku iz Leskovca uđu u tu kuću i proglase je bibliotekom. I raspišu molbu svima koji imaju viška knjiga koja im ne treba, hoće da naprave omladinski klub. I navuku knjige i navuku namešte ko šta ima starog od namešte i naprave omladinski klub. Oslikaju kompletan taj prostor, oslikaju sa street artom, sa grafitima, naprave najlepšu kuću u Leskovcu. I onda se vrate vlasnici. Ja sam rekao, pa meni se mnogo sveđa ideja, doneću vam knjige koje meni ne trebaju. Nemo, molim te, Bobe, imamo 100.000 knjige, ne znamo gde ćemo sa njima. Sede i čitaju knjige, gomila klinaca, smišljaju muziku, imaju klub ovaj i onaj i između ostalog. Ljudi koji, znači, najvjerojatnije su bili glupi za pevanje ili nisu imali talenta za grafite, prave kacige iz Rata zvezda. Aha. Od kartona lepe imaju tehnike i od ovoga i od onoga prave i to se pravi tako što naduvaš balon, pa onda stavljaš, pa tutkalo, pa ovo, pa ono original. Ja sam ovoga, nije Mandalorian, nego... Bulata? Boba Fett. Bobu Fett, kacigu dobio Boban od Fett. Njih. Hoću da platim, hoću da kupim. Ne mogu, verujem da se to dešava u predgrađu Leskovca. Znaš, koliko imaju smislen život i koliko kaže, ne možeš da ih rasteraš odande. Tamo stalno ima nekoga i nešto radi. Veličanstveno, pišu knjigu. To je sjajno. Kad je to biltene. Bilo? Ja sam ih sreo, ja sam ih sreo pre 6-7 godina. Jedan od njih je umeđu vremenu, ja sam čitao priče, pa ovo je veličanstveno, uključujući da ima još uvijek jedan veličanstven projekat, koji ne sam da progovorim, to mi zapretio da će mi glavu otkinuti ako budem lajao okolo, a lajem. A on je autor ovo, ja sam Akiko, ako ste čuli knjige, koja je najpopularnija knjiga prošle godine, bila sigurno za klince u Srbiji, ako ne i šire, i mislim da ima 6 pozorišta koji sad igraju tu predstavu. Ja sam Akiko, to je... Totalno me ono omašio. A Klinac je bio srednjoškolac kada je napisao tu knjigu. Potpuno nesvatljivo da se to dešava tamo. Znači, ne treba ti Beograd, ne treba ti centar, ne treba ti veza. Naravno da ne treba. Ne treba ti motivacija, skupili su se i rade i klinci i nema crta, nema alkohola, nema ovog i onog, nego... to ti misliš. Pa ne bi mogli stvaraju. Pa nije, mislim... Šta, alkohol mora da postoji tamo, druže, nemoj da me zezraš. Svi piju, razumeš, znači ono kao rakije, pijenje rakije u Srbiji je sport. Piju, ti ne piješ. Pa da, ja sam pičkica. Znaš šta, ako imaš alkohola... Kako to poruku šalješ da je pičkica onaj koji ne pije? Ne, ako imaš alkohola, nećeš opisati knjigu. Ako imaš, nema toga, to... sa ruskim pisima koje ostavi devojka, mora, kako da bi napisao Tihi Don, mora da ostave dve devojke i da se upiješ litrom vodke, mar od jebi. I da se ubiješ ruskim vozom. To, ako voz. Si Bajaga. Vagon po vagon. Da. Sad Bajaga ne sme peva više ruski voz, da ga ne bi cancelovali. Dobro, ajde da se mi vratim. Prvi na liniji Harkov. Da. Kako beše?
Kako beše ta tajca? Taj, ne, kako beš taj stih? Pa gde znam ja pesmu Bajaginu o ruskom... Prekini da hejtuješ Bajaginu. Osman je voze Harkov. Pa jesam, ali nije vodka rakija, to je sve što znam, ajde. Pa i nije. Ajmo dalje. Kad smo već kod tih stihova, evo ja sam ovde doneo isto ove stihove, Anđelina Origami. Ja uložim nevjerovatan napor da skrenem temu sa Eurovizije. Ne boš. Jači od mene, jači, ali matori, pogledaj ja sam uporni i kako god ubacivat ću se sa pričom. Evo ja ću sad da pročitam ove stihove, pa onda ti nastavi da... Evo ovako. Sledeću temu. Zataškano biće otkriveno, crno opet postaće crveno. Ko to peva? Anđelina. Anđelina. Ili je Anđelina ili Anđelina? Anđelina. Zato su se zvali na svakakve načine. Pa, gde su našu Anđelinu? Šta je to Anđelina? Čekaj da završim. Dobro. Sipano će biti popijeno, rastavljeno, opet sastavljeno. Ovo je tako tek je. Sastavljeno. Da bi se rizirimo ovo. Tako je. Sekunde brojim, čekam poziv, uje. Uje! Parfem jak je ko eksplozija. Uje. Jake doze, sati pozni. Uje! Popevljivo je. A mi grozni... Morate da se zagrlite, mozovići. A mi grozni, glamurozni. Uje! Uje! I onda refren. Uje! Ne. Savi moje telo, savi, to mi radi. Uje. Savi moje telo, savi, origami. Savi. Savi moje telo, savi, to mi radi. Savi moje telo, savi, origami. Laž, ošto to ne volim. Plačem. Evo, opet uje. Uje. U suštini, to je cijela pesma, ponavljaju se stvari. Ne, ponavljaju se, da. Isto. E, jebik. Uje. Uje, kakva pesma, mate. Jer stvarno piš uje. Da. Evo vidi. Kako se pevao? Kako je pevalo uje? Uje! A kako je ostane to uje i šta kaže? Uje, a ne, eto, brate. Uje. Morat ćeš da odeš na YouTube da čuješ Anđelininu pesmu Origami se zove, uje, tako da ovaj... Teška da. Priča, matori. Ne, to mi radi, telo mi ja slobi, mislim da će Bob sad da krene po YouTube-u i da gleda sve ovo što smo... Ne. Eto, možeš da zadržiš sve ove... Zadržiš sve ove tekstove, evo, tvoji su sada, možeš da ih analiziraš. I pa da ilustruješ. Pa kad ovako okreneš ono kao Konstrukt. Ja sam je nazvao katarakte na internetu i nisu lepo reagovali. Nisu. Siguran sam. Ona koja je pevala katarakta, jedno su se vikali na mene da nije katarakta, tako da znam šta nije, ali ne znam šta jeste. Ja bismo dolali ta dva, mislim, ako želiš. Ne, hoću kataraktu da pevam, perem noge. Kataraktu? A dobro, ti si umetnik. Čekaj, sad ćemo kataraktu. Ne, ali onda njena pesma, kako ti kažem, nijedna od ovih pesama nema više smisla od onog perem noge. Pa ne pere noge, pere ruke, ali dobro, okej, da. Ovo ništa nije smišljenije. Pa dobro. Uje. Kako da kažem? Uje. Uje, e. Šta da radiš, to su ti moderni ovaj, hitovi. Nisu moderni. Evo ti ga ovako. Hoćeš ti da pevaš? Konstruktu. Neću. Pa šta sad hoćete da čitate taj? Nećemo da se čitamo Konstruktu. Mislim da tu pesmu apsolutno sad već i ptice na grani. Da. Možemo da otpevamo. Jo, šta ima nešto... Kako ide, kad ponavljaju jednu reč, bez prekida? Biti zdrava. E, ali, da li ste uopšte... Umetnik je prisutan. Čuli bilo koju drugu pesmu koja će se takmičiti ove godine na Euroviziji? Ne, ste čuli uopšte bilo koje zemlje? Pa ne, trebalo je, nam je poslao, se zove playlista koju smo izignorisali. Da. Pa dobro sam. Ja mislim da je potpuno neinteresantno, nezanimljivo. Mislim, to je zanimljivo za ljude koji gledaju Euroviziju. Interesuje me samo Ukrajinska, pošto će Ukrajinska da pobedi. Ukrajinska pobedi. Da. A tradicionalno, kad Ukrajinska pobedi, mi smo drugi. Sigurno tako neće je, da tako pobedi. Je, mi smo drugi na kjeca. Sigurno neće pa, da lane, pobedi. Lane, što, po pare će da pobedi. Neće mogu, sigurno. Po pare mogu da stavim da će da svi glasaju za Ukrajinu. Nije dobro. Mislim, nije a dobro. Nije dobro, ali Ukrajina je trenutno u ratu i onda su svi da dobije na... solidarišu se sa ratom. Ne može zato što se glasa 50-50. 50% je publika čak i da svi glasaju za Ukrajinu. Rusi će da glasaju protiv. I dalje protiv. Će žiri. Ne Rusi, nego žiri. Će i dalje da glasa onako kako misli da treba a oni za misle da sad treba ubeđen za sam da se politički glas svake godine kako sve to, republike to, gađaju to svi kažu uključujući našeg republike. Dragog Leka Eurovizija Bobe Eurovizija evo viče Leko kako je ovo politički ako Ukrajina pošalje gej crnca pobeđuje sigurno
Ne, poslali su repere sa etno motivima, tako da ovaj, to je to. Šta ćeš više? Ne znam, meni je prošlogodišnja pobednička pesma bila odlična, iskreno. Ja sam oduševljen bio, oni kako su... Zato što isto šmrko iz... Jebate, oni su mene navukli na stripove i na igračke, onda pričaju o prošlogodišnjoj Euroviziji. To je samo prva epizoda. Sad ćemo da promenimo temu, pusti se. To je samo zato što nemamo Bogunovića, koji bi vrlo rado pričao o ovome, ali prosto... Bogun se loži na te priče, na te fringe, mislim, njemu je to fringe, pa meni je to isto. Meni je Eurovizija i izbor za pesmu Eurovizije. Fringe ili cringe? Fringe i cringe. A što je fringe? Fringe ti je ono kao negde... Na granici. Na granici. Razumeš, ja da ne bavim YouTube-om poluprofesionalno. A ti ko je fodilje? To ti je na fringe. Kad radiš o kogu sam prijatelja izgubio kad se skupljaju da gledaju Eurovizije, kažem, ma daj, on jebi od mene, ja sam završim da, mislim, tačno znam što govore sad ako budu slušali ovo. Niko neće. Niko. Ne gledaš, sereš, tamo je. Skupiš ekipu kad bude bila Eurovizije, kao okupio sam vas ovdje. Molim, kad bude derbi da pričamo o Zvezdi Partizanu, molim. E, to mi je totalno besmisleno. Znači, ja ja zaista ne mogu da pričam o tome. Ja poštovam, ali tako se osjećam. Okay, sljedeći nivo je to, da pričamo o futbolu. Dobro. Stani, ti sad tu čuti i uživaj. Sad ćemo mi da privedemo kraj ovaj segment. Ja ne umem da čutim. A nema veze, ti onda ubacuj se, razumeš. Odjavi ovu epizodu. Tako je. bukvalno je kao žaba. Snimamo mi odmah u kontinuitetu. Da, pa tamo nam krenulo je. A snimamo mi odmah i sljedeću, ali samo menjamo teme. Okej, ajde, evo ja ću da završim ovu epizodu. Da, ti si počeo. Ne, stani. Ajde da imamo. On ima dobro, sad on govori kao speaker, on se nema mucanja, nego ima već smišljenu rečenicu. Ja uopšte nemam smišljenu rečenicu. Pametan je lep. Naučio je na pamet sve i sad se ovde pravi. Jeste, čitaju lift. Zato je pozvao mene mucavog, koji ima spolne greške. Tako je. Da, i tebe debelo, i mene kao da mrzlo. U stvari, ko je ti misli da je on sklopio ovaj show? Ja sam obezbeđenje. Ja sam mastermind svega. Iz Maripolico, kao. I šta kažeš, kao podcast? Kao krenuo bi sa podcastom kolete. Ne, on tako pozva, ajmo da uzmemo kolete podcast. Tim rečima. Teško ćete ti... Ja sam rekao, baže. Teško ćete mi ga uzeti. Hoću, ako si ti, da. Kao, treba nekog da zebem, naravno. Naravno, uvek. Ajde da damo neki kao siže pesme Eurovizije koju niko od nas nije gledao, to je izbora za pesmu Eurovizije koju niko nije gledao osim tebe. A mi smo svi gledali Konstraktu. Ako sam samo ja gledao, onda je to potpuno besmisleno, ali... Zahvali se ljudima. Znači, brate, nemoj da ga preći. Što niste gledali izbor za pesmu. Moj zaključak je da je Katarakta mnogo vrednije nego što vi zamišljate. Prosto nije pitanje... Meni je Katarakta isto cool, ali meni je problem što je to jedina pesma od Katarakte koja mi se svidela. Nemojte da je zovete Katarakta. Ne treba ti više, dovoljno je ovo. Ceniš. Napravila je nešto što je se čulo i što se videlo. I promenila i razbila tu gomilu, tu baruštinu i to je super. I ja se slažem da to bude sjajan zaključak ovog segmenta. Apsolutno, najpre zato što će verovatno možda čak i nešto i tamo da uradi. I da, i Nedograd plače, samim tim šta ćeš... Završavamo ovu epizodu sa suzama Nede ukraden. Platite Patreon. Platite Patreon kako ovaj... Da bi Neda plakala još više. Podelite. Šta da podelimo? Ne pojma, treba da podelimo nešto. Šta da podelimo? Pa zar nemamo neke stvari? Nemamo šta da delimo, čoveče. Imat ćemo da delimo. Suze, Neda ukrade da delimo. Jel delimo nešto? Jel delimo nešto ljudima? Ne delimo sad. Stripove neke. A to si teo? Pa da. U geekovskom delu, ovo nije bilo za geekove. Imamo četiri stripa. Samo kaži, ne damo vam ništa. Nemamo, ali okej. Koliko imamo stripova? Dobili smo jedan. A onda ništa, onda ne delimo ništa, uplatite. Čekaj, nemoj, ajde, stani samo da stanemo, znači ovdje ćeš morati pobacaš stvari napolje, stvarno. A ja ću sad ovaj da lepo odjavim kako treba, kako sam i počeo. Ja mislim da ću ono ovo da pusti integralno. Ja ću da ga... Najpolje da neću! Ubijem sekirom. Ne damo vam ništa. Ne damo Nedu.
Eto, ne da, suze ne da ukrade, moraju ostati na kraju. To epizoda se zove Dogodine na Euroviziji. Dobije strip svako ko pokaže scenu sa Nedom koja plače. Tako je. Svako ko rasplače Nedu, to biće strip. Ja ne znam sad odakle nam uopšte plakanje Nedu ukraden, ali ovaj... Nema pojma ni ja, hate na firu Nedu ukraden. Suze Nedu ukraden su, ono... Kada, su za druge Srbije. Ne, ali to je vrh. Kako mi ličiš na moju majku, ono tako isto, kako si došao do toga, ne znam. Ali ja zamišljam epski quest, razumeš, u kojoj je jedan od glavnih sastojaka za neku miksturu, znaš, ono, koji ti je potrebno, ko suze ne dukrati. Da, da, ali ne smiješ da je biješ, moraš da je raspačeš, da je rastužiš. Čitajući je poeziju Aca Lukasa. Razumeš. Ne bre, ovo katarakte treba da bude. Na katarakt, stvari da katarakt. Konstrakta. Pojedemo konstrakt. Imaš quest u kojem prvo mora da konstrakt ubediš da ide sa tobom da raspače Nedu ukraden. Jedina konstanta. A baš sam se zvoniš na vrata na 12. spratu da pišem kraden. Kad otvorim vrata, onda katarakt počne čitati. Zamisli, nju otvara vrata, a konstrakta sedi i ovako umetnica mora biti prava. I ovo počne plače. I ne da počne da plače istog sekunda. I ova prikuplja to u lavoru, suza. I dobijemo nagradu, ono zmaje, ono pojavi se. Možda konstrakta pere ruke boss. U suzama, ne da ukrade. Uje, deep. Šta ako su u bokalu suze, ne da ukrade. Šta ako su, onda baš onda ne da puno plakala. Konstrakta živi od suze, ne da ukrade. Produžujemo je godinu, 10 godina života dobila i bonus je nivo. Jer plakala jeste, novi nivo. A, da! Plakala je. Sa super konstrakta. Ide na 2 Eurovizije. Ja zamišljam konstraktu kako otvara onaj meni za RPG, kao 5 na staminu. 3 suze, sad sam konstrakta Ukrinjka. Otvara prk. Neću da pobedim. Čudnije nego Marina Abramović. I dobija bokal od metalca pun suza, ne da ukraden. Okej. Okay. Jo, da, imamo bokal. Da, da, metalac iza nas koji se pokušava da uvoli nekom i šalju ako može. I šalje, i šalje, i šalje, i šalje. I maže i lanče. Jazzved. Pisat ćemo na Twitteru. Meni je ovo... Regresirao si, Bobe. Regresirao si nazad. Moram da kažem, ova eurovizijska epizoda je, ja mislim, sad već probila sre, ono... Through the roof. Sve zabrane moje majke koje... Sve zabrane tvoje majke su pregažene. Pregažene, reši Euroviziju. Reši kataraktu. I lanče, i lanče. Molim te, odjavi. Okej, okay, šta ste gledali? Gledali ste, ovo je bila još jedna epizoda Buckast podcasta. Molio bih vas da nas lajkujete. Da nas ne cancelujete. Dobro ljudi, ajde, pustite ga. I takođe, ovaj, ne zaboravite na Patreon, ne zaboravite da možete nas slušati na svim mogućim i nemogućim platformama. I like, share, subscribe. Vidimo se koliko sledeće nedelje. Ćao. I lanče. Ako vam se dopada Buckast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.